Danas živimo u svetu koji je pun konflikata i najčešće ti konflikti su zbog loše komunikacije. Ne znamo da saslušamo jedni druge, nismo strpljivi da razumemo jedni druge i onda nastanu konflikti. Koliko puta oko nas čujemo da ljudi koji su se godinama družili iz iste porodice, iz iste zgrade, u istoj kompaniji su radili, prestali su da komuniciraju i da se druže upravo zbog te loše komunikacije. Sveto pismo, Biblija, nam govori o Bogu, ko je naš tvorac. Govorimo o bitnim tim teološkim istinama koje treba da verujemo. Ali takođe nam govori da ta naša hrišćanska vera treba da nas transformiše u svakodnevnom životu, pa čak i našu komunikaciju prema našim bližnjima. Apostol Jakov, polubrat Isusa Hrista, ima jednu poslanicu u Novom Zavetu koja se zove poslanica Koljeva i on veoma praktične savete daje vernicima u prvom veku, koji su veoma bitni za nas danas u 21. veku. On u prvom poglavlju, 19. stihu, kaže ovako: znajte ovo, da svaki čovek mora biti brz slušati, spor govoriti i spor na gnev. Onda je tri ključna saveta zdrave komunikacije. On kaže, budite brzi da slušate, da čujete jedni drugi. Koliko puta mi kažemo, pa nisi me ni saslušao, ne razumeš me. Mi treba da slušamo i da razumemo jedni drugi na jedan postojan, dubok način. Neko je rekao, kaže, imamo dva uva, a jedna usta. Znači, moramo duplo više da slušamo da bi dali neki konkretan savet. Takođe, car Solomon, koji je bio jedan od najmudrijih ljudi ovoga sveta, je rekao u svojih pričama Solomonovim 25, je rekao, duboka je voda zamisao čovekovog srca, ali jedino može da je crpi, da je razume čovek koji je razborit, koji sluša. Znači, da bi razumeli jedni druge, da bi mogli da izgradimo kvalitetan odnos, moramo da slušamo jedni druge. Druga stvar, on kaže, budite spori da govorite, da pričate. Mi mnogo puta nismo ni saslušali sagovornika i odmah hoćemo da kažemo. Mnogo puta nismo ni pročitali ko je neko napisao na Twitteru ili na Facebooku, ni istragamo neke stvari, do kraja mi odmah želimo da odgovorimo. Kaže car Solomon u pričama Solomonim 18.2, bezumniku nije mila umnost ili razboritost, samo mu je do toga da kaže svoje mišljenje. I mnogo puta mi samo ćemo kažemo svoje mišljenje, a da nismo razumeli da li je naša reč došla u pravo vreme i na koji način komuniciramo sa govornicom. I treća stvar, Jakov savjetuje, budite spori na gnev. Car Solomon je rekao u pričama Solomonovim 15.1, kaže, blag odgovor odvraća jarost, a gruba reč izaziva gnev. Gnev samo kreira još veći problem i ne smemo da se gnevimo, jer gnev kreira lošu komunikaciju, atmosferu u našem okruženju. Neka nam Bog pomogne da u ovim vremenima primenimo ova tri bitna principa zdrave komunikacije. Da budemo brzi da slušamo i da saslušamo naše sagovornike. Danas je veoma teško da se skoncentrišemo, ali gledamo da se skoncentrišemo. Da budemo spori da govorimo i da znamo kada i na koji način trebamo šta da kažemo sagovorniku. I da nikako ne dozvolimo da gnev bude deo našeg života i da se ne ljutimo, nego da oprostimo i da idemo dalje. Hvala vam i neka nas Bog sve blagoslovi.